Amir je uzao novu foliju, ja sam nešto već video na Instagramu, ali uživo je uvijek boje. Kao da Kanye West auto, tako neki trip. Batmobil da malo prljavo. Ali baš dobro, a? Ali je dobar, bet. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Prodao sam Model Y i kupio sam Vespu. Malo je u lošem stanju, ovdje malo izgrebano, ovo sve vredilo stvarno, pošto Tesla mnogo troši i jednostavno poskupio gorivo, pa nisam mogao, morao sam motor da uzeti. Inače, ovu Vespu imam 3 godine sigurno i nikad nisam snimio, niti sam je vozio. 3 godine je stajala na polju. Benji je uzao da je vozi pre neki dan i naravno pao je i sve slomio. Sad da imamo Vespu slomjenu, ali ćemo da je rješimo. To ćete vidjeti na Benjinom kanalu, on će da je rješimo. Stavit će foliju, promenit će sve što treba i vjerojatno će kupiti novu Vespu. Model Y sam ostavio kod Miloša. Miloš je detailing profesionalac. Ćao, znači budući klip. Snimaj ga, snimaj ga. Miloš je detailing profesionalac, kod njega sam ostavio Teslu da uradi keramiku. Keramiku na stakla, keramiku na felne, keramiku na... Nije keramika, ne znam šta je, zaštita na sedišta. Idemo kod njega direktno da vidimo šta je uradio. Kada vozite motor, potrebno da nosite kacigu kako bi bili bezbedni. A kako da budete bezbedni na internetu? Surfshark VPN je platforma koju omogućava da sakrite ili promijenite vašu IP adresu. A IP adresa vam je kućna adresa na internetu. Naprimjer, sad ja sam haker, želim da vas hakujem. Ako ne znam vašu IP adresu, teško ću vas hakovati. Mnogo su teže šanse da će haker da vas hakuje ako ne zna IP adresu. I zbog toga je jako bitan VPN. Ja najviše koristim VPN na Netflix. Gledam američke filmove koje ne možemo da gledamo u Srbiji. Neki ljudi koriste VPN da bi dobili jeftinije avionske karte ili da plate malo manje hotel. Sve to zavisi od lokacije IP adrese. Isto imam primjer da moj drugar koji živi u Dubaju ne može da zove preko WhatsAppa pošto je zabranjeno u Emiratima. On stavi srpski VPN i možda me zove kad dođe. To je jako dobra stvar. Surfshark je nevjerojatno dobra platforma i možete koristiti na bilo koji broj uređaja. Naprimjer, ja koristim za tablet, za telefon, za TV čak i za kompjuter. Surfshark ima također anti-malware u sebi, tako da u isto vrijeme ste zaštićeni od malvera. Malveri su virusi koji napadaju vaš uređaj. Iskoristite moj kod i link u opisu videa ili u komentaru kako bi ostvarili 83% popusta plus 3 mjeseca gratis. Nije samo 83%, nego 3 mjeseca gratis na Surfshark. Instalirajte Surfshark i surfujte bezbedno. Hvala Surfshark za sponzorisanje ovog videa i mi možemo da nastavimo. On je tu na Mirjevu, a ima i na Dorčolu. Znači, opa. Da ne mislite da nećemo raditi foliju, ali radimo foliju, ovo sve radimo pre folije, pošto kažu da je stvarno baš dobro i da traje 3 godine. Tako da ćemo vidjeti sad eto, kako to Miloš odradio i uradio detailing čišćenje, znači auto će biti ko novo. Spreman da vidiš auto, Benji? Yes. Auto je u stanu za operaciji dalje. Da će preživjeti. Dobar, nije bilo smiješno, okej. Među nema ništa da kaže. Otvara YouTube kanal, a ne može da priča. Ovo je YouTube kanal, ajde. Brzo, reci nešto. Evo vidite Vespicu, brate. Wow. Samo što je prljava udarena, ali dobro, baš je lepo. Ne, cool je imati i Vespicu, ali samo je cool kada eto ostaviš auto na pranje. E, bukvalno mi za to služi Vespa. Samo kad ostavim auto na pranje. Što se tiče folije, birali smo između Galaxy, Deep Matte, Satin Black, Matte Black i Dead Matte Black. I odlučili smo se za Dead, iako nema u Srbiji, ali Dark Glass će to nabaviti i rešio sam kod njih da radim. Baš sam zadovoljen sa njihovim radom i prvo što su mi komši i znamo se i dobri smo, tako da što ne bi radio kod njih. Također ćemo Vespu da radimo, to će biti na Benjinom kanalu. To je sve što Benji zna kaže. Da. Zapratit ću me na Instagramu. Ajde, bez zapratit. Možete vidjeti da je... Da im... Prva kiša vidjet ćeš šta je. Yeah. Bukvalno nakon 50 sat ne treba ti ovaj brisač. Stvarno, samo ostane, a? Da, da. Vidiš da je već... Zbog mene? Da, vidio sam. Vidiš da sam već zakasnio, posle mjesec dana već. Crni auto, meh lak. Odmah keramiku, verujte mi, znači nemojte da čekati mjesec dana ako ja. Yes. Čekaj, sedišta si, ja? Da. Opet miriše na novo. Ja sam mislio da će miris da ode, pošto je stvarno otišao, nije se osjetilo više na novo, a evo ga opet. Ja sam nadam da će to ostati još dugo. Što mi
žao što nisam šlepao Teslu do ovde i odmah uradio to sve. Sve ovo sve ogrebotim pokazuje koliko je bitno na karoseriju se vratiti keramika. Ako ne znam... Pazi, keramika, folija za koju si se odlučio, bilo šta, kad je ovako mek lak, more. Jednostavno more. Sad next ostalo foliju stavimo. Dead matte black. Ljudi, napolju je još lepši. Uff, kako kida. Kako je dobro. Sija, brate. Napolju, znači, iza ko nov. Baš, kod je sad izašli iz fabrike, uradite keramiku. Uradite keramičku zaštitu ako volite auta i ako volite da održavate auto, ako nemate neku krntu koju drnate, ko što Benji ima Vespu. Vredi svaku par, nije to kod skupo i stvarno vredi. Baš jedva čekam da padne kiša sledeća, da mogu da vidim eto kako izgleda. Uopšte kad pada kiša, kako ispada. Idemo ljudi, postavimo foliju. Ima da bude full zaštićeno. Fene su zaštićene, stakla, sedišta i sad nam treba još folija na karoseriju i to je to. The next day. Kakoriko! Dobro jutro. Sad sam se probudio bukvalno pred 10 minuta, pola 9 je i danas je dan D. Danas stavljamo foliju. Ja sam parkirao sad auto da snim posljednji put kako će izgledati Tesla. Ovako crn, bez folije. Poručili smo dead matte foliju. Morala se poručiti u Nemačkoj, pošto nema to u Srbiji. Niko ne radio tu foliju ovde, tako ću biti jedini. To je dobro. Kažu da je folija koja se grebe, koja baš nije zahvalna, ali mnogo dobro izgleda što je dead matte. Znači, bukvalno nema nikakav opcija i to će biti Batmobil, najcrniji auto moguće. Znak će biti gloss black, vjerojatno. Također možda retrovizori, a sve ostalo će biti dead matte. Baš sam se razmišljao bio da li satin, da li matte, deep black i sve to, ali eto. Na kraju sam odlučio da uradim dead. Mnogo lepše izgleda na slikama. Opalica! Ništa, to je to ljudi, krećemo u dark glass, idemo, dostavimo auto, da vidimo kako je folija ispala, malo kasnije. A ne znam, to će deki da mi oprosti. Jedva čekam da vidim kako izgleda taj dead matte. Skoro niko to nije radio, nisam ni vidio ni jedan auto u Srbiji da je to radio, a na internetu čak skoro ono, pardon, 10 auta. Izgleda moćno, izgleda baš dobro. Ne znam, nemam pojma, ne znam kako će izgledati. Nisam vidio to uživo nikad. Skuplja malo folija i teže nabaviti, ali eto, valjda će se isplatiti. Pošto imam spoiler u karbonu, da li da stavim znak Teslin napred i nazad? Karbon da bude i da stavim gloss black. Vratno ću gloss. Mislim, probat ću, imam ja karbonski logo već spremam kući, tako da probat ćemo i to. Ja ne znam je li trebalo da im operem auto, ne. Već sam stigao, pošto naravno želim 30 sekundi od dark glasa, što je jako dobro, pošto ja ostavljam auto kod njih dan, dva možda eventualno. Modim kući, brate, peške, ono, treba minut, što je vrhunsko. Tesla ovako bez folije izgleda porodični, tata, mama, auto, blama. A kad staviš foliju odmah, besan, znaš ono. Nekako folija dodaje u to nešto sportsko i kao da menja oblik auta, baš je čudno. Evo nas, stigli smo ljudi. Ovako izgleda folija, baš je matirana, baš. Ovdje ima i karbon, ako imam htio, stavim znak karbonu, a ima i gloss. Što ljudi ovdje razmišljam da zatamnim malo tvar. Ostavim auto i let's go. Ostavio sam auto u dark glass, sad ga oni rade, krenuli su već, pa ću doći za sad, 2-3 da vidimo eto razliku kako izgleda. Jedva čekam da vidim to. Prošli put na Model 3 smo skidali kamere, retrovizore, farove, sve smo poskidali. Pošto ide crno na crno, odlučili smo da ne skidamo ništa. Da, ja sam bio postavio na Instagram Galaxy foliju, ali sam odlučio da neću to. Bukvalno pipneš, ostaje otisak prstiju, bude masno, baš bude bez veze. Farove ću vjerojatno da zatamnim, zadnje neću, samo prednje farove. Gloss će biti znak Tesla napred i nazad. Karbonski imam kući, one plastične koje idu preko, pa ću to da probam. Kad smo oko folije, evo pogledajte kako Benji uništio motor. Pa dva puta. Vespicu, svuda sve uništio. Ja ovaj motor imam pa nekih 4 godine. Nikad ga nisam snimio, niti sam ga vozio. Koristim ga samo da idem do supermarketa ili do frizera ili šta god. I Benji sam dao bukvalno 10 dana i on je uništio. Uništio me, brate, dva puta je pao, naravno ja mu kažem, pazi, tanke su gume. Ma znam je da vozim motor, te bro, ja sam način u gradu. I joj, pao je dva puta. I Tesla Model 3 su sam udao 10 dana. Ne postoje deo limare koji nije zakačio. Jednu felu. Ne grdi me! Samo grbiš! Samo grbiš! Ovako. Ne, aj prođi. Ništa ljudi, krenuo sam do dark glasa, krenuo sam im švajcarske čokolade, jedna kisela voda, možda kupim još nešto. Da vidimo kako napreduje. Brate, izgleda kao Batmobil. I sata kasnije. Evo sad je 3 popodne, idem da vidim sad kako izgleda auto, idem da čekam da vidim.
Nekoliko trenutaka kasnije. Šta je ovo? Al ste brzi? Šta ste ovo pun gas, a? Au, brate mi. Ovde se vidi razlika. Baš ovo. Vidite Igora kako radi. Kako dobro izgleda, joj. Kako dobro izgleda. Sad je ostalo ljudi, ovo da stavimo, to ću ovdje zalepim. Ja nazad, ajde to da odradimo za pas. Kako dobro polja, kako gleda. Čekaj. Jedno čeka da pokažem. Wow, brate. Znači, skroz druga priča, znači ovo je drugi auto. Ljudi, evo me kući, završeno je auto kao što ste vidjeli. Ostale su baš sitnice neke da se dodaju, tako da sutra ujutru idem ponovo u Dar Glass, sam završimo to. Evo idemo se, parkiramo u garaž i da ostavimo auto da odmori od silnog rada. Nije gotovo, ostali su znakovi i ostalo je svašta nešto. Ja sve vreme razmišljam da li da snimim Nelinu reakciju na auto. Juče nismo snimili, kao je danas ćemo. I ajde snimim reakciju, čekaj, nemoj se okrećeš. Evo ga auto. Evo je Nela. I ajde sad, okrenim se i pogledam. Wow, kako je dobar! Steven reakcija, wow! Baš je dobar. Vidiš kakav je, a? Kako je bolje od vodom trojke. Jeste, mnogo lepši. Svidla ovo Aminijeta? Da. Šta misliš ručke da budu u ove boje? Znaš, sad je ova boja, ista. Imamo foliju ovdje preko. Čekam da vidim. Nataš, ima folija ovdje. Bilo bi ovako, a? Da. Ja isto mislim da bolje crno. Da. Znači ti je skinješ? Da, odmah sad. Ajde, ajde, ajde. Mnogo bolje, brate, a? Da. Mnogo bolje. Da, da, da. Meni ovo ne ide iskreno, ne znam tebi. Meni su suđa isto. Meni je super. Ovo je bolji? Da. Karbonski. Sad ću vam pokažem napred, ajde. Ne znam je bolji karbon ili nije. A? Meni super sviđa. Karbon se sviđa? Da, nije uobičajeno. Lepše mi je crno. A ima i ova varijanta. Mat ne. Mat se ne vidi. Ne. Meni se nazad mnogo više sviđa karbon. Napred mi je soso. Kada stavim nazad karbon napred ovo? Pa ne znam, stavi mi ovaj. Gloss, a? Gloss. Ja poslijedim da stavim znakove i da stavljam još zaštitnu foliju na faru. I onda auto će biti skroz zaštićen. Meanwhile. Znači nema deo auta koji nije zaštićen sad. Celne ima keramičku zaštitu, stakla isto, folija preko celog auta i sada evo farovi. I to je to. I sad da se skucam još u zid i to je to. Bar mogu kažem osiguranje, a imao sam zaštitu. Pre nego se zakucaš u zid, stavi kragnu, čisto... Kragnu, da se spremim. I da upalim kameru unutra isto. I nemoj da pališ kameru. Aha, kako ću da, jasno. Onda skineš kragnu, ali se žališ da te boli glava. Jes. Igor se žali što ga nema na YouTube. Koga imaš da pozdraviš? Pa sinove, redi strahinu. Koga drugo da pozdraviš? A ženu? I ženu. Aj, ženu. Evo me sad na Altini, idem po Nelu, ona na bazenu tu sa Stevanom. Znači vozio sam se pola sata, sam stajao na autoputu, nisam se mrdao uopšte. Sada da ih pokupim i da vidimo, stavimo znak odmah ovdje u stvari. I hoću da promenim držač za tablicu. A few moments later. Evo kako su pocrvnuli. Viš? Oj. Čekaj. Unk. Kako je to? A, baš je dobro, a? Da. Baš kida ljudi ova folija, baš je dobro. To je to, auto je gotov, ali ostale su sitnice, neke jedne uradimo. Jedan koji je ofarban, ali loše ofarbano malo. Da, ova linija ovdje se vidi, vidiš. I nije to dobro, a ovo se AliExpressa, tako da ćemo ovdje iskoristiti. Ne skidam znakove original, ne bi to nikad uradio. Mislim, uradio sam to na Model 3 i pokajao sam se što sam to uradio. Novo auto, žao mi da ga to skidam. Razmišljao sam da stavim karbon, ali ne ide karbon, iskreno. Pa kao, ne mi se sviđa karbon, ali meni se uopšte ne sviđa, iskreno. Ali ovo mi je najbolje, gloss. Nekako mi je. Da, gloss je mnogo bolje.
zadovoljan sam, ali svakako sam poručao nove znakove na AliExpressu. Nije leglo super, ali... To je pošto nisu ovi dobri znakovi. Onaj drugi što sam imao mnogo bolje, on legne savršeno. Ćemo sa sredine ovako? Tako. Ovo da? Da. Ovo će se skinuti garant zbog kinesko opet. Možda sam malo prelevo, još sam nema. Car is ready bro and ready amazing. To go. Stvarno je amazing, stvarno je amazing. Carbon ti lepše? Da. Ozbiljno, lajkujte, stavit ću Carbon i Gloss. Svojima najviše lajkova stavit ću to. Vi birajte to. Da ne znam kad će ovo izaći. Moram sve to da izmontiram, mislim da Petar izmontira. Svakako, stay tuned, ide neki veliki serijal gdje ću se trkati sa Teslom i drugim autima. Ovo je mnogo bolje od trojke. Jest, jest. Koja je razlika? Pošto kao da je slično, ali da je bolje. Ovo je crno, a Model 3 je bio siv. Ovo je ono dark grey, a ovo je, kako se zove, dead matte. Dead matte black. Bolje mi je ovo. Mnogo bolje. Pozvali su isto crni, ručke. Sve. Sad baš izlaš ono, kao da praviš probleme u gradu. Da, bukvalno. Znaš kako u mraku dobro. I to je to, dragi gledalci, bacite sub ako niste ili bacite like, budite pametni kao ja i instalirajte Surfshark putem linka u opisu videa ili komentaru. Hvala još jednom Surfshark za sponzorstvo videa i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!